Dan sam savršeno započeo. Ustao sam pre izlaska sunca, uživao u pogledu i montirao video. Nakon toga smo otišli na jutarnju šetnju, naš pas je našao neka svinjska govna i najao se, a posle su nas našle te iste svinje sa ciljem da nas pojedu. Ali smo preživjeli. Zletao sam dronom i samo pogledajte koliko je Zlatibor lep. Svaki put kada dođem ovde, sve mi se više i više sviđa. Baš zbog te ljubavi sam odlučio da snimim video kao neki mali portret Zlatibora. Evo, uživamo na Zlatiboru. Tu se nama Džukele, mi smo u jednom prelepom apartmanu Zlatibor Wild. Snimao sam malo s dronom jutros. Pogled je predivan. Znači, vazduh je čist. Zlatibor se mnogo promenio. Vjerujem da ste svi bar jednom bili na Zlatiboru. Ako niste, trebali biste otići. Ali Zlatibor se promenio zadnjih 10 godina baš mnogo. Da je postao od nekog ono turističkog mesta do neke, kako da kažem, mini metropole, ako to ima smisla. Baš zato mi na Zlatiboru, kada idemo na Zlatibor, volimo da odemo malo van Zlatibora. I ako blijemo nekim lijepim planinama, Brdima. A opet centar nam je 10-15 minuta odavde kolima. Kad kažeš Zlatibor, šta pomisliš? Iskreno na ovo. Ovo ispred nas. Ja pomislim na brda, pomislim na kajmak i pečenicu. Sigurno, možda čak i 15. Čovjek 15 godina nije video Zlatibor, sad će da vidi centar prvi put. E, sad Buras, pogledaj jezero. Prate, ovo nema ni u Bostonu. Nema, ovo ni u Americi, a? A gledaj, ovo što ti pričao za reklame. Znači, New York Times. New York Times, nego New York Times Square. Magarac je li ostao isti ili su ga menjali, ja ni ne znam. Ja se ne sećam. Opet pogrešna strana. Da smo došli ovde prvo, bio bi kao koji je ovo grad. Mislim, ajde ono, hotel Zlatibor. God se rekla su ove dve stvari, kao yin yang, kad se spoje dobiješ Zlatibor. Pa da. Osjećam se kao kad smo bili u Parizu pa smo jeli croissant. Kao ova hrana pripada ovde, a? Da. I odlična je hrana. Ovo, znači, produžava ti život. Posledno što ima puno kolesterola. Neka. Ajo. Kremasto. Da živimo ovde, bila bi debela. Ajde, začepi. Da, ne može. Da, je bilo vrijeme da se pohvasim skroz. Sve jedno pada kiša. Upravo grmi i Goca gasi svoj telefon. Ovde može nešto da udari. Sam da objem prvo story pa ću onda. Story je bitniji od života. Dobro delo je, dobro je. Ah, greša. To. A, zato ste u sredini. Te napadnu golubovi. Ja sam kao stojnjak, dakle, imam tako one karijere, znaš. Ne, žene se otrujemo do ovoga. Vod svaka časta. Ovo je pad više, bože. Baš pada, da. Trče mi kamera. A, joj, brate, ali pada. Osjećam se kao da sam na Islandu, bote. Sada na Islandu nije padala kiša, šta je ovo? Ču malo da požurimo, a? A, joj. I'm good, bro. A, joj. Hoćemo kući? Moram. Ajde. Sve bijelo. Čuje, brate, ono. Tuče nas kiša, brate. Led pada. Sva smo skrinili, brate. Od nazad? Buraz, gle, ušlo mi voda u auto, šta ja snimam, konj je. Komentar na današnjem klipu. Ovaj video je bolji od njihovog venčanja. Gledalci moji dragi, živeli. I vidite ga, ovo sija sunce. Oko Niša kiša, a u Nišu suvo. Ja imam osjećaj da obio neki prank majkima. Da. Evo ljudi, vreme se popravilo, bukvalno idemo nazad u centar. Izblijeli smo 20 minuta, presvukli se i vraćamo se u centar. Opa! Ne. Opa! Ajmo na 500. Ne, 490. Ajde, provam ja jedan futbol. Oooo.
šta je ovo, brat, 600, 700, 800. Za 800. Duplo više si od mene. Daj goco kešu, baciš jedan, moram 900. Ne, moj 900. Daću. Nemoj, šta ako padne mašina? Ma neće, pa sad ću slomit nogu, brat. Nemoj slomit nogu. Valja to. Nemoj se tako zaletati. Dario. O. Aaaa, nije te! 876! For boxer, push, start boxing. Start kicking, gde je start boxing? Ne, evo ga gore, evo ga, evo ga. Evo ga. Ono kao Mike Tyson iz Kukova. Opa! 800! Zadovoljno. 806. But I'm not a boxer. Opa! Opa! Oooo, strongman! Ne, 860. Oooo. Kako da znam koji je broj? 500. Dobra si. 568. Nice. Oooo, mala žena od velike jače. Šta je ovaj radio, kako ovo igricu? E, aj mi uživamo u Zlatiboru malo. Sam sam želeo da podsjetim gledalce da je pre 35 minuta odabio pljusak, da je bukvalno bila reka na putu. Pogledaj se da ovo suvo, brate. Iju, brate. Iju, kako se to jede? Ne znam, s ovim. Vidjuška je dobila slavoljda. Nije to slavoljda, to je šlag. A ovdje je dobar waffle, brate. Dobar, ja. Jako. Na koji je vazdušast, finje. Jest. Ćao, tata. Daješ mi hranu, zašto ne možeš da jedeš, jer ćeš biti musava. Da. To je najglupiji razlog da odustaneš da jedeš, brate. Ne, ja mogu, brate. E, ljudi, je ladno prazno parking mjesto. Imam s parking. Ode, tako strano. Znači, čovjek lebdi. Ovaj ne znam kakvu nogu ima i točkovi su... Možda je pingre. Heksagoni. A onaj lik ne lebdi, viš da stoji na polu. Nema lik senku, kako ne lebdi, brate. Aha. Vi ste završili dizajn, a realno ne bavite se dizajnom, a znate takve stvari. Kako onda ljudi koji su hajerovani da rade ovaj posao, vrat su full time dizajneri, kako oni ne znaju te stvari? Žure, žure i nisu dovoljno plaćeni. Ali zato što to tvoje ime, razumeš, stoji na de, tom? De je njegov ime? Pa dobro, nema tu, ali zna se ko je to uradio. Ne znam ja prvi, brate. Ne znam, veliki ne mutan. Ne ljudima, kako si imamo iste fore, bolno je, brate. Ulijepila mi se kosa. Čokolada? Pa da. Je li ima ovdje neki, brate, mini golf? Ima. Ima? Eto, viš. U Dino parku. Bože, da vidimo dinosaurus ili igramo mini golf. Te smo imamo u Dino park na mini golf, ali si ispostavila da trebaš dati 4000 da igramo mini golf i onda smo kao odustali. Da, da. Eto ljudi šta smo propustali, tuga. Možemo se prema torniku idemo da igramo mini golf i usput, brate. Nemoguće da neko ima nadima kao ja. Gde je bilo? Stani, imaš disleksiju. A ne, video sam i ja. A evo ga tu. Sićo. A možda je Sico, ali su malo im gore. Ne, može, Sićo je, brate, i piše pored Jugo. Gde piše Jugo? J, U, G, O. Aha, stvarno, da. Masane? Mesnate uši. Ajde. Vid koliko mesnate uši. Ali imam, gotu pipnim uši. Pipnim uši. Znači, ko šnicla, brate. Lik ima uši ko šnicla, brate. Ka, šta radiš ti, brate? Ja se bojim. Vid, vid, vid. A, Dario, beži, beži. Idu prema nama, Dario. Neće se družiti. Što bi njima ljudi bili zanimljivi? Došli smo u Antura park, našli smo mini golf, ali teren je delo isto malo prljavo. Ali ne toliko prljavo da je zatvoreno. Neće lepi dečko! Good enough. Oh my god, pa s čime ćeš s rukama? Pa naću neki šta, brat. Hole in one, sprema si? Može. Gledaj, lik ne zna šta radi. Izgubili smo lopticu. Pa moram, ladna voda, ne može više, ne mogu, pipa mi je prstima. Malo viješ da ovo. A, imaš i ti velike podlakte, morat ćeš ti goći. Ma, yeah, right, neću, right. Imaš najmanju ruku, brate.
Ooooooo. Imaju štapove. Ljude koji igraju lijevom rukom, ja igram lijevom, a on... Buraz, znači ovo nije napravljeno za mini golf uopšte. Nema veze s rukom. Op! A nesam! Uvijek su mi govorili. Krava se češa od ovo, brate, za skijanje. Ja sam krenuo ovdje nešto da pričam, izvini. Ako nije problem samo. Ako nešto stvarno želiš, onda ćeš i uspjeti u tome. Rekao sam. Ok. Bolno mi je gledati ovo. Aj jao. Ajmo, to dosta je mini golf. Pogledajte ljudi, ovo mi je lijevno čestura, je montiran klip. Gledaj, iza pozdjena. Bera. Iju. Če, ako sedim tu radim, ako malo pogledam, osvežim oči, nastim da radim. Oh my god, šta su ti dvije crvene tačke, to Sava Savanović. Meso spremno za rošti. Naravno, ja sam spremala meso, boca, salatu. A Dario samo peče i džuzi. Kada ješ u Pariz, ako ne odeš do Eiffel tornja, ti si ono kao naš budala. Ako odeš na Zlatibor, ne odeš na gondolu, ti si isto budala. Dobro. Mi danas nismo išli. Sam bio već jedan 6 puta na gondoli i neko nije nas išlo. Ali evo, ja vam jedan kadar s gondole. Sad završavamo dan na najbolji način. S mesinom i roštiljom. Ko je zaslužen za roštilj? Osoba koja peče ili koja sprema meso? Vatra. Pretero sam, nema. Toliko sam preložio da ruka mi se peče dok pečem roštilje. Jedna stvar je uživati na Zlatiboru, druga stvar je uživati na Zlatiboru sa pravim ljudima. Ja mislim da će se roštiljem pa sam zato zoomirao. Skontao sam da, sačekao sam da napravim da se vratiš.